Neko kuca. Da nije Baba Roga. Ma kakva Baba Roga? Znaš da te glupost ne postoji? Mislim da je Fendija. Salam aleikum, djeca. Aleikum, salam. Šta ima, djaci? Ha? Jeste dobro? Boa, gdje si Suzi? Si dobro? E, djeco, odavno hoću sa vama da podijelim jednu lijepu priču, u stvari istini događaj koji se desio za vrijeme Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. E, baš super. Jedne prilike Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je sjedio ovako sa ashabima i došao je nepoznat čovjek. A što je to nepoznat čovjek? To znači, Zubire, da ga niko nije poznavao od prisutni. Imao je izrazito crnu kosu i izrazito čistu bijelu odjeću. Kako je imao čistu odjeću, a nikoga nije znao? Jer ako je imao čistu odjeću, morao je doći iz blizine da je ne isprlja. A ako je bio blizu, onda su ga morali poznavati. E, vidiš, to je začudilo ashabe. Došao je čovjek, njima nepoznat, sa izrazito crnom kosom i izrazito čistom odjećom. Vi znate gdje Arapi žive? U pustinji, jel tako? Tamo pušu vjetrovi. Vjetrovi donose, jel tako, i nose sa svom prašinu. I bilo je logično, ako je taj čovjek nepoznat, da je bio uprašeno odjeće, da je bilo te prašine na njegovoj kosi. Međutim, slušajte dalje, pa ćete skontat o čemu se radi. Zatim je taj nepoznati čovjek približio se Allahom poslaniku da je spojio svoja koljena uz poslanikova, ali i sato salam, i počeo da pita poslanika. A šta ga je pitao? E, sad ćeš čuti. Rekao mu je, Allah poslaniče, šta je to islam? Abdurrahman, reci mi šta je to islam? Pa to je naša vjera. Tako je, Abdurrahman. Islam je da svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha, dostojnog obožavanja i da je Muhammed alejhisselam njegov posljednji poslanik. Je li to ono što kažemo? Ešheden la ilaha illallah, ešheden Muhammeden abduhu rasuluhu. Tako je, Elimana. Da posvjedočiš da nema drugog istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim Allaha i da je Muhammed alejhisselam njegov poslanik. I da klanjaš 5 vakata namaza, da postiš mjesec Ramazana, iako si u mogućnosti da dadneš zekijat i obaviš hadž. Pa to je 5 islamskih šarti. Tako je, Merijem. To je 5 islamskih šarti naši. Međutim, pa sad ovo. Taj čovjek koji je pitao Allahov poslanika alejhisselam, nakon toga kaže, rekao si istinu, Allahov poslaniče. Pa kako ima smisla da ga pita pa da mu onda kaže istinu si rekao? Jer ako je znao što ga je onda pitao? To isto je Abdurrahman pitao Omer radijallahu anhu. Što će pitat ako sve zna? Međutim, slušaj dalje kako se odvija ovaj događaj. Zatim ga je isti taj čovjek pitao, a šta je to iman? Elimana, znaš li ti šta je iman? Pa to je teško pitanje za mene, možda i ni Zubir ne zna. Beda, znaš li ti šta je iman? Znam. Hajde, reci. Da vjeruješ u Allaha, u Allahove meleke, u Allahove poslanike, u Allahove objave, u sudnji dan i da vjeruješ da sve što se događa, da se događa sa Allahovim određenjem. Lijepo ti to izbifla. Znači da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove objavljene knjige, u poslanike, da vjeruješ u sudnji dan i da vjeruješ da je sve određeno. Kad je Allah poslanik a.s. odgovorio na ovo pitanje, taj čovjek je opet ponovio. Istinu si rekao Allahu poslaniče. Ja, rabi, pa opet mu isto kaže, čudnog čovjeka. Tako je. Zatim ga je pitao, šta je to ihsan? Znate li šta je ihsan? Ja vala to prvi put čujem. E, pošto vidim da ne znate, ja ću vam objasniti isto onako kao što je Allah poslanik alejhisselam objasnio tom čovjeku nepoznatom, jeli, s kojim su se prvi put susreli. Znači, ovo dobro zapamtite. Ihsan je da vjeruješ u Allaha tako kao da ga vidiš. I da budeš ubijeđan, iako ti njega ne vidiš, da on tebe u istinu vidi. Čekaj malo, ja te ne kontam. Kako da obožavam Allaha kao da ga vidimo, a Allah se ne može vidjeti? Vidite, djeco, najmanje danas je vjernika takvog tipa da vjeruju u Allaha dželešanu kao da ga vidi. Gdje nam to malo pojasni, ne kontam. Vidi, Abdurrahmane, zamisli sebe u sobi, sam i želiš na računaru da pustiš sebi neku muziku.
i u tom momentu nailazi tvoj babo. Šta bi ti uradio? Pa ugasio bi, šta će drugo raditi? A kad bi babo bio s tobom u sobi, bi li ikako pustio tu muziku? Pa normalno da ne bi. A zašto? Pa babo bi jedna galamio, zato što je to haram slušati. E, u tome i jest poenta da ne želiš raditi grije neki, ali ne zato što te neko ne vidi ili što nekog nema s tobom, nego zato što te Allah vidi u svakom momentu. Ili evo drugi primjer. Primjera, Šemso, ti u razredu, pismeni je nekakav predkrat škole, vrlo bitan, nisi se baš spremio i ti razmišlja na koji način da ti to iole uradiš. I nastavnica nekim razlogom izađe iz učionice, a ti bržma bolje da prepišeš knjigu tamo ovamo. I na jednom nastavnica se vraća. Šta bi ti tad uradio? Pa sakrio bi svesko da učiteljica ne vidi. A zašto? Ako me vidi, daće mi jedincu. A koga se ti onda više bojiš? Allaha uzvišenog ili učiteljice? Pa Allaha. A jel te Allah vidi kad prepisuješ? Pa normalno da vidi. Ako mi vjerujemo u Allaha kao da ga vidimo, onda nije bitno da li ima učiteljica ili nema tu. Mi ne bismo smjeli prepisivati, jer je to nepošteno. Nepošteno prema onima koji su učili za test, za dobru ocjenu. I ne može tvoja ocjena biti ista kad prepišeš i onoga koji je učio. Zato ja ne prepisujem na kontrolnom. Uradim ono što sam naučio, pa nek ocjena bude kako sam zaslužio. To je pravo shvatanje ovog primjera iz hadisa. A šta mislite, šta ga je sad pitao? Nemam pojma. Nemam pojma. Nemam pojma. Pitao ga je kada će sudnji dan. A šta vi mislite? Kada će sudnji dan? Pa to samo Allah zna kad će sudnji dan. Tako je, Elimana. I Allah poslanik alejhis salam mu je odgovorio. Upitani ne zna ništa više od onoga koji pita. Pa to ispada da ni poslanik nije znao kad će nastup sudnji dan. Tako je. Ono što je jako bitno da znamo je da niko osim dragog Allaha subhanahu wa ta'ala ne zna kad će sudnji dan. Čak postoji melek koji je stvoren samo radi toga da najavi sudnji dan puhanjem u rog, ni on ne zna kad će sudnji dan. Ni taj melek ne zna kad će nastupiti sudnji dan. Tako je. Ni taj melek ne zna kad će sudnji dan. A zna li neko od vas kako se zove taj melek? Znam ja, zove se Israfil. Tako je, Elimana. Znači, taj melek, otkako je stvoren, samo čeka kad će mu Allah dželešanu naredit da puhne urog i da najavi sudnji dan. A kako ćemo mi znati da je sudnji dan blizu? Tako nešto je i taj čovjek pitao Allah poslanika alejhi selam. Ako ne znaš kad je sudnji dan, znaš li onda predznake sudnjeg dana? Pa je Allah poslanika alejhi selam odgovorio, jedan od predznaka sudnjeg dana jeste kada će robinja sebi roditi gospodaricu. To ne kontam. Kako će robinja sebi roditi gospodara? To je tako što će roditelji rađati djecu koja će biti nasilna, želeće da im komanduju, udarat će svoje roditelje, istjerivat će im iz svoje kuće. Dragi Allah, zar će i toga biti? Toga Elimana ima i danas. Koliko samo staračkih domova je puno roditelja koje su djeca izbacila bukvalno iz kuće i smjestila u te domove. A ti roditelji su se, jel tako, radovali njihovom rađanju, odgajali im, trošili na njih i nadali se sutra hajrli i dobrom porodu. Da li Allah sačuva toga? A zatim mu je rekao i to, kada vidiš bosonoge čobane da se natječu u gradnji visokih zdanja. Čuj, bosonogi čoban, kako će čoban biti bosonogi? E, pa se djecu, kad nekad odete na hađ, ako Bog da, vidjet ćete da Arapi, većina im hoda bosa. Nemaju potrebe više za obuću. Međutim, nekad davno, Arapi su hodali po kamenjarima i imali su potrebu za obuću. Međutim, tada su toliko bili siromašni da nisu mogli sebi priuštiti ni papuče, ni obuću. Kad je Allah poslanik, alejhi salatu wasalam, objasnio mu čovjeku, on je ustao i otišao. Zatim se poslanik alejhi salatu selam obratio ashabima i pitao: znate li vi ko je ovaj čovjek? Ashabi su odgovorili da ne znaju.
A znate li vi slučajno, jeste čuli ko je bio taj čovjek? Ja vala ne znam. Pa dragi efendi, ako ashabi nisu znali, kako ćemo mi znati? Logično razmišljanje. Ashabi nisu znali ko je bio taj čovjek. Onda im je Allah poslanik alejhi selam rekao, to je bio Džibril alejhi selam i došao je da vas pouči o vašoj vjeri. Melek? Čuj melek, zar melek može biti kao čovjek? Može. To je bio melek Džibril kome je Allah dželešanu dozvolio da se preinači, da se pretvori u ljudski oblik i da kao takav dođe poslaniku alejhi salatu selam. Međutim, melek Džibril u svom prirodnom obliku daleko drugačije izgleda. On je ogroman i on je najodabraniji melek. A znate li zašto je najodabraniji? Čak je odabraniji od meleka koji treba da pune u sur. Pa ne znam ja to, efendija. Pa Allah ga je odabrao da bude najbolji. Jest ga Allah odabrao. Ali znate li zašto? Možda zato što je donosio objave. Tako je. Odabran je zato što je donosio objave. Allahov govor. A znate li koliko Džibril alejhis salam ima krila? Džibril ima krila. Ima zubir. A znate li koliko ih ima? Ja znam da ih ima puno, a koliko tačno ne znam. Ima najmanje 10, ne znam koliko tačno. Melek Džibril alejhis salam ima 600 krila. 600 krila? Tako je, 600 krila. Jesu to neka mala krila ili velika? Ama to su velika krila. Ogromna. Jel ga neko vidio u njegovom pravom obliku? Jeste. Vidio je ga Allah poslanik alejhi selam i to 2 puta. I šta je rekao? Kako izgleda? Kaže Allah poslanik alejhi selam kad ga je vidio, kad je Džibril alejhi selam raširio krila, da je prekrio cijeli horizont. Ništa se apsolutno nije vidjelo. Subhanallah. I šta onda bi Džibril je otišao i šta je onda dalje bilo? Pa im je Allah poslanik alejhis salam objasnio da je to bio melek Džibril koji je došao da ih pouči njihovu vjeri, osnovnim načelima vjere, a to su iman, islam i... Ihsan. Dakle, pitao ga je šta je islam, šta je iman, šta je ihsan. E sad da vidimo i da čujem vas, Merijem. Znaš li ti šta je islam? Da posvjedočiš da nema drugog istinskog Boga osim Allaha, da obavljaš 5 dnevnih namaza, da postiš Ramazan, daješ zekat i obaviš hađ ako si u mogućnosti. Odlično, Merijem. Bejda, šta je to ima? Da vjeruješ u Allaha, u Allahove poslanike, u Allahove meleke, u Allahove objave, u sudnji dan i da vjeruješ da sve što se dešava, da se dešava sa Allahovom voljom i određenjem. Boga mi dobro ti to izbifla. Šemso, da čujem šta je to ihsan. Ihsan je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe zaista vidi. Aferim, Šemsudine. Elimana, znaš li ti nam nabrojat neki od predznaka sudnjeg dana? To je kad mama bude rađala djecu, ma budu lopov pa je neće slušat. Fino, mašala. Šemso, znaš li ti koji je predznak sudnjeg dana? Kad se bosonogi čobani budu natjecali ko će napraviti veću zgradu. Mašala, mašala, djeca. Kad ste ovo ovako lijepo odgovorili, red je na kraju da vas efendija malo počasti. Evo vi podijelite i počastite se. Allah te nagradio, efendija. Još što je meni ovo, efendija, bilo interesantno slušati. Ima li još takvih priča da nam ispričaš? Ima toga koliko hoćeš. Ali kad bi sve ispričali, ne bi ništa zapamtili. Je li tako? Zato je i melek Džibril došao i ashave poučio samo o ovome. O islamu, imanu i islamu. Kao što je ashabima, tako je i nama dovoljno ovo što smo čuli, da bi zapamtili, a idući put ćemo pričati neku drugu priču ako Bog da. Super, ja jedva čekam kad će nova priča. Ja jedva čekam. Vi kako nam je efendija svašta kupio? Assalamu alaikum wa rahmatullah, pa se uskoro ako Bog da inšallah vidim. Aleikum selam. قديم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين قديم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين
وتآخينا بلالا وخضيرا لنحيد وتقاسمنا حلالا كل من فينا سعيد وتآخينا بلالا وخضيرا لنحيد وتقاسمنا حلالا كل من فينا سعيد قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين ذا قباء نفتديه مسجد للعابدين أنزل القرآن فيه شامل دنيا ودين ذا قباء نفتديه مسجد للعابدين أنزل القرآن فيه شامل دنيا ودين قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين مرحبا يا مصطفانا يا إمام العالمين أنت من حق هدانا فيك أنوار اليقين مرحبا يا مصطفانا يا إمام العالمين أنت من حق هدانا فيك أنوار اليقين قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين قادم صوب المدينة يحمل الحق المبين أحمد المبعوث فينا رحمة للعالمين رحمة للعالمين قادم صوب المدينة يحمل الحق دانية بابا روجا دانية بابا روجا دي ريتسو بلاسي نموتي دانية بابا روجا ريتسو دانية بابا روجا دانية بابا روجا تشاكا باكو ريتسي دانية بابا روجا أل بريباني سزوبي أنا أصنعش بريباني دانية بابا روجا بريباني سمعو كوبيبا هاي سان دانية Gledaj tamo, gledaj tamo. Zubi, Zuzi, hajde ovako reci. Kao da nije baba roga. Da, ja sam rogata, zubi su mi kopile, pojići te kopile. Noana, morat ćemo s tobom snijeti. Hajde, gledaj tamo, pa sam na klini reci, da nije baba roga. Da. Da nije baba roga. Da nije baba roga. Ne smiješ se smijeti. Ne smiješ se smijeti. Ono, pripani se macu. Znaš, da nije baba roga. Tako je. Da nije baba roga. Ovo je ime, ovo je. Svije se ko žensko. Haj sad, ti si pametan tu. Možeš ti tu. Kakva bolam baba roga, znaš da te budalaština ne postoji. Kakva bolam baba roga. Ne vole ti na budalaština. Znaš da te budalaština ne postoji. Kakva baba, baba roga? Kakva? Oni me nasmijavaju. Malo se koncentriš, samo se malo koncentriš. Ma kakva baba, baba roga? To znaš da su gluposti. Aj još jedno. A de, nemoj! Gdje? A de, mame. Ja, fino. Šta ću, baba je? Reci, aaa, nisa, defendija. Aaaa, nisa, da je... Nego nisa. Još super, super. Ajde, ajde. Aaaa, nisa, defendija. Hajde. Ova, nemoj dine frizure. Znaš ono, kad ja uđem ovam, a ti će reći, aaa, nisa defendija. Hajde. Aaa, defendija nisa. Jel ga neko nekad vidi u njegovom pravom obliku? Jel ga neko
Vid. Gdje, ostavi to, nemoj grist, ostavi. Jel ga neko vidio u njegovom pravom obliku? Jel ga neko vidio u njegovom pravom obliku? Međutim, pazi ovo sad. Ovaj čovjek pi govor. Jednostavno, hodaju bosi tek sa nekim papučama koje je obuku radi reda. Aj, osko. Aj, osko. Eh, malo na krug. Hajde. Jede. A je li to ono što kažemo, ešhedu en la ilahe illa la? Stigno. Hajde. Evo, samo malo. Hajde reci, je li to ono što kažemo, ešhedu en la ilahe illa la? Je li to kažemo, ešhedu en la ilahe illa la? Eh, ne, mana si to kaže, neke mana reka. Kako? A je li to ono što kažemo, ešhedu en la ilahe illa la? Ona mora, znači bo. Hoćeš ti? Hajde ti. Čekaj. Reci ovako. Da Allah sačuva tome. Da Allah sačuva toga. Medec. Još te meni Efendija bilo interesantno slušati. Još te meni ovo Efendija bilo interesantno slušati. Ja, pa i ja jedva čekao. Reci, pa i ja jedva čekao. Ajde. Vidiš kako nam je Efendija svašta kupio. I kako? Vidi, za drugu izustaj. I kako nam je Efendija sve kupio? Vidi, izvadi ruku za ustav. Vidi kako nam je Efendija svašta kupio. Je li ono? Ja. Gdje izvadi ruku za ustav? Gdje gledaj u mene? Gdje, nemoj mrda nogama. Kako, vidi kako je nam je Efendija sve kupio. Ajde, vidi kako nam je Efendija svašta kupio. No smijat ću. Hajde. Gdje, hajde ustani bi. Nureć. Reci, vidi kako nam je Efendija svašta kupio. A dok mu dođe ovako i ovako. A de, reci ovako, vidi kako nam je Efendija svašta kupio. I kako nam je Efendija sve kupio. Svašta, mislio. I kako nam je sve Efendija kupio. Vidi ovako. Čekaj. Gdje reći? Ajde, sine, ajde lijepo snimimo pa iđemo se igrat na snijegu. Ali mi moramo obući skafandar. Šta ću reći? Reci, vidi kako nam je Efendija svašta kupio. Ajde, može frkatiš. Kako? Vidi kako nam je Efendija svašta kupio. I kako da će me ti ja kupio za što ću. Vidi kako nam je Efendija svašta kupio. Pa ćeš mi snijet oni moj čekić. Kad ja kažem 3-4 sad, vi ste reći alaikum salam. Nećemo. No. Ajde. Sestre, 3-4 sad. Salam alaik. Alaikum salam. Vi reste alaikum salam. Može? Ajde, 3, 4, sad. Salam alejk! Alejkum salam. Nije salam alejk, reci alejkum salam. Ajde. Alejkum salam. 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 Pomož mi da čekić. Daću ti čekić ako budeš dobro snimio. Naoču ga sad tako. Jel može? Hajde gledaj. Dva. Hajde. 3, 4, sad. Alejkum salam. Alejkum salam. Hajmo zajedno. I daćeš mi bušut. Hajde ovako zajedno. 3, 4, sad. Alejkum salam. Alejkum salam. Hajde zajedno sa Sejkom. Hajde. 3, 4, sad. Alejkum salam. Šta je smiješno? A? Ti isto
ti si pametna. Kada ja koga dosti ušti. رحمة للعالمين.